braći i sestre, evo nas ispred Radio Televizije Srbije. Znamo da nije srpska. Iako nam je krenula za obavezna kao obavezna vakcinacija. Niko vas ne pita, hoćete i nećete, morate da ih plaćate i morate da ih izdržavate, ali oni ne moraju ništa. Možda moraju nekom drugom, ali srpskom narodu očigledno ne. Evo da pitam odmah, da li postoji neki reporter RTS-a ispred zgrade? Tu smo došli da snimite naš protest, jer smo i uputili zahtev da se snimi. Da li ima iko iz RTS-a napolju da čuje šta mi imamo da kažemo? Ili su se zaključali pa ovo izgradi kao mišljeni? A ugasili su i svetla, da. Evo vidite kako prolazi srpski narod kad ona poziva koju svoju instituciju. Ove ove ljude mi plaćamo. Epidemija malih boginja zapravo predigra za sve ono što nam se sad dešava. Tada sam na televiziji RTS iznala podatak iz zvaničnog vodiča za neželjena dejstva u vezi vakcinacije, da vakcinacija može da izazove iznenadnu smrt novorođenca. Kao što se desilo malo Mandrića, majka nije večeras ovde sa nama, ali koja je podržala skup i koja će javno svedočiti o tome, i nažalost ne samo njemu. U studiju je bila i Darija Kisić Tepavčević. Osoba koja vam u deset kaže da ćete morati da nosite brkice, a u jedan kad je neko pozove kaže da nećete morati da nosite. Znate ko je pozvao? Pa pozvao onaj kod kog smo bili sada. Zato što je znao za protest, zato što je znao da bi veliki gnev naroda navukao sa tim obaveznim brnicama, kao što je navukao u septembru za obaveznu vakcinaciju. Ali nema veze, čekamo ga. Čekamo ga, tu smo, kako god neće izbeći naš izlazak na ulicu. Tada je Darija Kisić Tepavčević se zacrvenila u studiju, krenula nešto da muca u svom stilu i posle kad smo izašli pitala me, ali odakle vama ta informacija, odakle vi to znate? Pa rekao, ja ušao na internet i vidio, ste veliko podržao. Posle par meseci Institut za javno zdravlje Batut pitao, odnosno stavio na svoj sat isti taj vodič, samo bez SIDS-a, bez sindroma iznenadne smrti novorođenčadi. Što znači da se šta radi, da se zataškava smrt beba nakon vakcinacije, kao što se zataškavaju sva neželjena dejstva. I tome naravno doprinosi RTS i ostali mediji, koji uporno nazivaju roditelje koji pozivaju na odgovornost antivakserima i prave jednu groznu propagandu protiv svih nas. Ali mi ne možemo da utičemo na medije Cine, ili na medije V6, ili na medije ostalih okupatora. Ovi prosto plati pa plati, pričaju što im kažu gazde. Ali da li možemo da utičemo na nešto što mi plaćamo? To je pravo pitanje. Dakle, gospodo iz RTS-a, siđite među narod i uzmite lepo izjavu. Iz našeg repa to neće da rade. Međutim, pošto oni neće nama da se obrate,
ali da je došao ovde neki fond za otvoreno društvo ili da je ovo došao na Nataša Kandić ili Sonja ili kogo onda bi bio crven tepih. Mislim da je došao bilo ko ko radi protiv interesa Srbije, imao bi ulaz na RTS. Vi znate da smo mi nastupili na izborima, da smo probali da se kandidujemo i da kandidujemo svoju politiku na izborima. Spotove koje je imao pokret Živim za Srbiju i pokret Levijatan, RTS je skraćivao. Dakle, tih pip 30 sekundi nisu hteli da puste, i 30 sekundi istine njima mnogo. Eto, o takvoj instituciji se ovde radi. Nekoliko naših zahteva zalepiti na vrata, mislim da smo ljudi su se zatvorili i pogasili svetla. I ja ću vam sad pročitati. Mi, građani i roditelji Republike Srbije, uznemireni smo sve češćim izmeštanjem dece iz roditeljskih porodica, protivustavno, bez sudske odluke od strane Centara za socijalni rad, ali i pretnjama o nečovečnim merama koja dolaze od strane osilaca visokih državnih funkcija. Javnost je uznemirana saznanjem o nenajavljenom i bahatom odvođenju devojčice iz hraniteljske porodice i sa pravom se pita zašto naša deca završavaju kod usvojilaca u inostranstvu i ko vodi računa o njihovoj dobrobiti kada napuste zemlju. Jednako smo zgranuti poslednjim slučajevima preminulih beba, nekoliko dana nakon vakcinacije i saznanjem da za to niko u ovoj državi ne odgovara. Niti jedan medij izveštava. Roditelji u Srbiji prethodnih dana dobijaju pozive iz Centara za socijalni rad po prijavi škola za zanemarivanje dece, jer deca ne nose masku. Pitamo se dokle ovo polaganje prava na tuđu decu može da ide i da li je kruna ovog dirigovanog lišavanja prava roditelja i najavljeni zakon o pravima deteta vraćen medijskom satanizacijom roditelja i formatiranje javnog mnjenja u pravcu pristajanja na mere koje on nosi. Zahtevamo da Radio Televizija Srbije kao javni medijski servis izvesti o današnjem protestu roditelja. Da se omogući gostovanje našim predstavnicima u debatnim emisijama koje bi učinile dostupnom javnu raspravu na temu obavezne vakcinacije, rada Centara za socijalni rad, afere krađe beba, inostranih usvojenja novog nacrta o pravima deteta. Da se napravi reportaža sa roditeljima dece preminule nakon vakcinacije u prethodnom periodu i da se javnost upozna da u državi niko nije odgovoran za takve posledice. Mi ćemo ove zahteve zalepiti, a ja sad želim vas da pitam, jel želi neko nešto da kaže? Ovde javno nije za televizor, jer televizor nas uopšte ne radi. Nešto generalno, ne lične, ne lične priče, nego nešto generalno. Evo! Agendi koji zapravo javnost uskraćuju za informacije i skrinuju sve u smeru cijelo ove covidosarije i ugrožavanja naših ljudskih prava i sloboda, da pratimo šta rade i da prvoj najavi nekakvih restriktivnih mera koji se tiču naše slobode, doći ćemo. Opet ćemo doći ovde i svaki put ćemo doći i ovde i tamo gde smo bili pre, a sada da vidimo gde ćemo da im zalepimo zahtev. Gde su vrata? Ajmo ispratiti. Ćemo da ispratimo to. Da, da ćemo. Moramo organizovati da rušimo.
gore, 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 nemoj gore. Braće i sestre, hvala vam što ste večera stali na branik naših porodica i naše dece. Mi dajemo rok od neke dve nedelje ovim institucijama da nam se obrate i jave i da kažu šta imaju na sve ovo što smo mi izdali, a posle toga pratite, u odnosu na razvoj cele situacije ćemo se organizovati da reagujemo na neki način, jer svakako nećemo dozvoliti da bilo koje dete u Srbiji bude ni ukradeno, ni ubijeno, ni oteto. Dakle, to se više ne sme dozvoliti. Iako institucije neće da rade, radit ćemo mi. Samo da dodam ovde ispred RTS-a da smo svi mi veoma spremni na dijalog, tako da nema razloga da nas se plašite. Živeli! Idemo nove bitke, nova borba protiv ove bagre od vlasti. Budite mi pozdravljeni, hvala što ste delili, što ste pratili, što ste bili tu uz nas. Tako da, izvinjavam se svim ovim ljudima koji su hteli da se slikaju, da se pozdrave sa mnom, da pričaju sa mnom. Radio sam ovaj live iz poštovanja prema vama koji niste mogli da dođete, tako da nemojte da mi zamerite. Do sledećeg viđenja. Vidimo se! Složno. Sloga biće poraz vragu.